Koje magijske, moćne, lekovite biljke su naši preci koristili za spravljanje čarobnih napitaka ispijanih baš iz ovakve posude? Ovo je vučedolska gulubica ili vučedolska jarebica preciznije. Šta je raskovnik, gde on raste, kako se on koristi, šta je mit, šta je istina? Kako su i koje su lekovite biljke koristili naši drevni preci, stari Sloveni, Iliri, specijalno jedan ilirski kralj Gencije, ali i naši praistorijski preci. Sve su to teme na koje ću pokušati da dam odgovor na mojoj radionici na Magma festivalu, na jednom predivnom mestu, na Mrežnici kod Karlovca u Hrvatskoj ovog leta. Pored mene tu će biti još 30 različitih predavača, bavit ćemo se fantastičnim temama. Informišite se o tome kakve vrste transformacije i kakve vrste znanja ćete moći da dobijete na tom festivalu. Ukoliko koristite promo kod Snaga bilja, imate 10% popusta. Dakle, možete da se prijavite što pre. Ostavit ću vam detaljno podatke u opisu ovog videa kako da se prijavite. Za sva pitanja sam tu. Pored čarobnih napitaka, kuvat ćemo i sa divljim biljem. Nećemo baš kuvati sa raskovnikom, kuvat ćemo sa koprivom, kuvat ćemo sa tuštom. Divlji kuvar će imati, dakle, svoj nastup i za kazanom. Dakle, neće bude samo teorija. Ići ćemo zajedno da vidimo šta to sve raste na ovom čarobnom mestu, kako izgledaju biljke u svom prirodnom staništu, šta je to biljni, floralni telefon kojim direktno možemo da se obratimo majci zemlji i zašto se kaže majkina dušica, ne majčina dušica. Ko je bila majka, ta stara boginja koja je išla u pratnje krave Zemun? E, to ćete sve da saznate ako dođete na Magma festival.